Da li ste se ikada zapitali koliko je popis opasan? Naravno da niste, baš vas briga, jer znate da ima ko da brine o takvim stvarima. Ne, nije predsjednik Vučić, već oni koji brinu o svemu skoro toliko isto ko on. Teoretičari zavere. A ima posla ko će da lupeta. Taman kada je istekao mandat teorijama o vakcinama i čipovanju, kad ono počeo popis. I šta da rade? Ne pomaže Pavlovićeva u nos, ne pomaže Ivermektin. Svesni su da nešto što se radi na svakih 10 godina ne može da ne bude štetno. I na to će nam pažnju skrenuti, ako drugi, nego neka voditeljka sa Happy-a. Danas razgovaramo o onome šta plaši Srbe. I sad, u početku je bilo puno šala na taj račun, kažu paranoja, promaja, popis. Ali kada su počeli neki nagovešte i koja će pitanja sve biti na tom popisu, sve je više bilo zabune. Sve je manje jasno šta se sa tim popisom postiže. Sigurni smo da se ovi podaci ne prikupljaju da bi stajali negde i da ih niko ne dire i da ih niko ne koristi. Koristit će ih od servisera prozora preko političara do svih stranaca koji to žele da plate. Da vas pitamo ukoliko se ispostavi da imamo veliku količinu obradive zemlje koja se ne obrađuje u vlasništvu ljudi koji para nemaju. Da li bi vi kao stranac iskoristili to i kupili bud zašto svo to zemljište, jer budućnost je u hrani, u vodi i tako dalje. Ja bih prvo rekla koja je ta zemlja, gde je taj čovjek. I ja bih za dinar kupila sve što vi imate. I eto šta je prava svrha ovog popisa. Hoće za dinar da kupe sve što imamo i da serviseri prozora znaju sve o nama. Samo će vam jednog dana zazvoniti telefon. Nepoznat broj, vi se javljate i čujete glas servisera koji kaže dolazim da vam popravim prozor. Vi se zapitate, ali kako zna za prozor? On se samo zlobno nasmeje ovako. I odgovori, popis brale. I dodaće još da će vam račun umanjiti za dinar i da će za tu razliku kupiti vašu zemlju. Ali to nije sve. Popis može da nam priredi i još gore stvari. Mi smo na ivici Trećeg svjetskog rata. Pa zar se u takvom ambijentu daju podaci nacije na izvoltu? Pa ne. Tad se baš kriju podaci. Znači, on trenutka kad si ti dozvolio stranoj državi da se umeša u to kako ti popisuješ, tvoji podaci nisu bezbedni. Ja jedino mogu da kažem ovo. Da, najbolje sredstvo upozorenja, odvraćanja reći da će neka sledeća vlada da će da izvrši istragu kako je sproveden popis, gde su otišli podaci i oni za koji budu utvrđeni da su predali naše podatke neprijatelju, da će da odgovaraju po kaznama koji su utvrđeni to u ratnom stanju. Po kratkom postupku. Pa da li je moguće da nas niko nije upozorio na ovo? Šta da radimo sad? Kako da se ponašamo? Možemo nekako da zavaramo neprijatelja? Ja bih, ako već se popisujete, recite da imate 10 dece u inostranstvu. Ja mislim da mi treba da naduvamo naše brojeve. Zašto kad naši neprijatelji kriju svoje brojeve? Zašto mi jedini odbijali svoje... Ili naduvavaju oni. Pa, ili kriju i naduvavaju. Pa, i ovaj gospodin deluje kao da se naduvo brojeva. Ili nečega. Ali kakva genijalna taktika. Nas i deca u inostranstvu, 300 miliona! Nego, ko je taj neprijatelj? Dajte da čujemo ko nas to popisuje, protiv koga se borimo. Je li ceo svet? Jesu Hrvati? Ko je? Je li Bill Gates? Pa meni je dovoljno bilo što su se ovi koji sprovode popis, da su se videli pre, mislim da je bio početkom septembra, sa predstavnicima Britanske ambasade. Meni ne mora više niko ništa da kaže. Šta tu traže Britanci? Kako oni, u stvari tu se vidi da su oni vrlo zainteresni za popis i meni to govori da oni ili stoje iza toga ili da će imati koristi od onoga što se bude saznalo. Meni je takav popis, u stvari skeniranje nacije, da bi bili predati na tacu naši podaci, ceo profil naše nacije neprijateljima. I Britanci jesu naši neprijatelji, to je jasno. Ahahaha, 22. Britanac udario, Alga Srbin ipak provalio i šta ćemo sad, Britanci, jeli? Znamo ko ste, znamo šta želite i znamo kako da vas zavaramo. Ostaje samo još da saznamo kako da reagujemo ako dođe do britanske invazije, odnosno ako se popisivač ipak pojavi pred našim vratima, takozvani dan P. Kad nam se pojavi popisivač na vratima, zahtevajte da stavi masku na lice i da vam pokaže potvrdu da je vakcinisan i ta potvrda ne sme biti starija od 48 sati. Zdravo! Ako to ne pokaže,
zalupite mu vrata ispred nosa. Čekajte, pa šta je sad taktika? Da li da se čuvamo od korone ili od popisivača? Ili od popisivača sa koronom? I šta ćemo ako ima i masku i potvrdu o vakcinaciji? I onda treba da pazimo da nema britanski akcenat. E, tačno. Pustite popisivača, izvolite ga se popisivač, sedite, jeste za kafu rakicu. Ako kaže, ne, ja bih radije čaj, vi ga odmah šutu dupe, ono britansko takozvani Vučićević vazon, i teraj ga i njega i njegov monokol, marš napolje!